Ako ste poslednjih meseci kad rekao hitna pomoć, malo bolešljivi, pa donose ono supicu u krevet, pa čajeve, pa za imunitet pijete one velike tablete i tako te neke razne stvari. Ja sam dovela jednu ženu koja može da vam objasni kako možete biti zdravi bez lekova. U stvari, kako da negujete svoje zdravlje na osnovu tih nekih prirodnih preparata i kako da pojačate svoj imunitet. U pitanju je lekarka opšte prakse i homeopata Danka Nikolić Šokota. Dobro mi došli, Danka. Bolje vas našla, dobar dan. Sam ja ovo lepo sve sad rekla, sam zbunila ljude kad sam rekla ovo o homeopatiji. Niste zbunili ljude homeopatijom, ja se nadam da većina ljudi zna šta je homeopatija. Možda ste ih malo zbunili bez lekova, ste rekli. Pa dobro, ali bez lekova ali kako bez klasičnih lekova, da. Bez klasičnih koje kupujemo u apoteci svakodnevno, to da, to je apsolutno moguće. I sad ja moram da pitam, kad homeopata da onaj lekić onako u onoj folijici, šta je to unutra? U kesici pa u folici. Čarobna kesica, folica. Čarobna kuglica. Šalim se, nije uopšte čarobna, to je samo početak lečenja. Sve što radi, to je čarobno. Dobro. Tako da mi, ovako obični smrtnici koji to ne razumemo, nama je to čarobno. To je, dakle, homeopatski lek i ako se nađe jedan u toj folijici, kesici, to je siguran znak da ste prvo na dobrom putu, kod dobrog homeopate, da ste dobili konstitucioni lek. To je lek koji dovodi osobu, odnosno tog pacijenta, koji započinje lečenje u smislu dovođenja osobe u apsolutni balans mentalni, emotivni i fizički. Fizički balans je nešto što, fizičko zdravlje, znači nešto što dolazi kao posledica mentalnog i emotivnog blagostanja. To je jako interesantno što ste sada rekli. Kako homeopatija zapravo može emotivno da deluje na čoveka? Kako to kad smo, ne znam, tužni, nesrećni, besni, ljuti, to utiče na nas? Ja znam za onu priču kad vas bole pluća, boli vas duša. Kad ste jako ljuti, uglavnom. Kad ste jako ljuti, žuč strada. Kad ste jako nervozni, tu je želudac koji se buni onako. Ili ako imate grižu savesti, obično to želudac bude, da. To znači homeopatija isto podržava? Podržava, mada se mi ne vodimo strogo. To je, ali je vrlo zanimljivo jer druge neke nauke isto upućuju. Da, kineska medicina je ta koja to promoviše i to, oni su tu potpuno u pravu, a mi koristimo, jeste. Mi koristimo ta njihova znanja i tu njihovu filozofiju kao pomoćnu, ali homeopatija ima svoju filozofiju i svoju teoriju i praksu koja je duga već skoro 300 godina i održava se u celom svetu. Počela je u Nemačkoj, to je kolevka homeopatije, proširila se na ostatak Evrope, na Aziju, Južnu Ameriku i Severnu Ameriku. Tako da ja mislim da smo mi najmlađa država što se tiče korišćenja homeopatije. Mi se tek sad negde budimo i tek sad usvajamo ta saznanja koje ostatak sveta ima jako dugo. Kad rekao ste sad, ja bih se vratila na ovaj emotivni deo. Kako naše emocije, to jest kako naša glava šalje impulse našem telu? I zašto od nečega ne možemo prosto se oporavimo? Stalno ima ljudi koji su stalno slinavi. Evo sad da budem ovako vrlo ilustrativna, ljudi koji su stalno prehlađeni, koji stalno imaju temperaturu i šta je tu negde problem? Emocije, neki drugi jednom godišnji ili emocije su jedan od glavnih, odnosno poremećaj u emocijama, jedan od glavnih uzroka mnogih hroničnih bolesti. Ali kao na primjer, ajde da čujem. Daleko od toga da je jedinih. Pa kao na primjer, konstantna ljubomora može da izazove niz dubokih bolesti. Jo, a mene to sad baš zanima. Šta ljubomora izaziva? Ljubomora može niz bolesti da izazove. Na primjer, kod nekoga će to biti samo alergija, dobro. Kod nekoga će biti nešto na dubljem nivou organizma. Ali ne mora da bude od sva alergija, da, može da izazove različite, znači. Može da izazove i proširene vene i čir na želucu i ja sam čak imala jedan slučaj deteta koje je imalo ekcem koji nije reagovalo ni na šta, uzrok bolesti slučaj. Jeste. Uzrok bolesti je bio upravo ljubomora. Na nekog upravo ljubomora u porodici ili uopšte pa, starije dete? Zapravo starije dete, da. I onda se to manifestovalo, nije bitno sad zbog čega je dete bilo ljubomorno, da, ali je kod dece emocija. Je vrlo lako doći do uzroka, ali oni ne znaju da lažu, ne znaju da se pretvaraju. Ne predstavljaju se ni lekarima, pedijatrima, ni homeopatama se ne predstavljaju što boljem svetlu. Nemaju znači, potrebe, kod dece, baš briga. Kod dece vi to tačno vidite gde je problem, šta je problem, sami vam kažu ili ako ne znaju da govore, sami pokažu. U ovom slučaju problem jeste bio ljubomora i ekcem je zauvek nestao u roku od 7 dana. O, pa to je sjajno. Jeste. A šta ćemo ali to, sa znači, muškarcima i ženama koji su ljubomorni? Kako se oni leče jer oni imaju zavisi potrebu? Koliko će da dopuste da se izleče. Znači, uvek, je lakše, ići linijom manjeg otpora.
I, a šta nama velikima strada kad smo ljubomorni? Pa isto može da vam strada sve kao što i kod dece se pojavljuje ekcemi, tako može i kod vas, ne mora ekcem, može neki osip, ali može, kažem, i da ide na neki dublji nivo. Znači, kad organizam ima potrebu da nešto kaže, a ne može pokaže, onda koža se ospe, tako? Pa, to je još i najbolji način. To je znak da vam je imunitet u koliko toliko ispravnom stanju. To znači da vi reagujete površinom. Da niste dozvolili bolesti da reaguje nekim dubokim organom. A kako je to kod muškaraca? Ajde, kod žena ona nekako to ispolja. Muškarci to nekako drže u sebi. Čega ono je bolelo srce? Ja ne mogu da vam odgovorim na to pitanje tako od čega ko boluje. Uh-huh. Svi bolujemo od svega i svačega. Ja imam pacijente koji dolaze zbog veoma širok dijapazon bolesti u pitanju. Ja mislila sam uopšte ovako jednu, da kažem, širu sliku. Pa da vam kažem nešto. Nažalost, u poslednje vreme najveći broj ljudi dolazi, to su mladi ljudi i anksioznost i depresija je nešto što pogađa današnju, ajde da kažemo, današnji... Omladina do 35. Pa populaciju od 30. do neke 50. recimo, kad su ljudi najproduktivniji. Tad su najnezadovoljniji ispada. Ispada da su najnezadovoljniji. Što je tuga i čemer, što bi se reklo. Ali moram da pitam, ono što smo malo čas rekli, mi smo najmlađa država koja je prihvatila homeopatiju i dalje kao alternativu. Da li negde homeopatija ima to mesto, da kažem, nezaslužene alternative? Da li bi mogla da se uvrsti prosto u izborni predmet, što bi rekli, u domovima zdravlja? Homeopatija je, ja ne mogu da kažem da je ona alternativna medicina. Ali u glavama ljudi još uvijek jeste. Ali je ljudi tako nazivaju. A ljudi su ti koji su konzumenti. Pa evo, ja ću iskoristiti ovu priliku malo da edukujem. Zato smo gledalce, da. Alternativna medicina je sve ono što nema naučnu podlogu. Gde vi imate samo svedočenja korisnika da mu je bolje, da ga je nešto prošlo, da je super, da mu je malo bolje. A homeopatija spada u nauku. Znači, to je jedna vrsta nauke. Ona jeste proistekla, ona jeste produkt klasične medicine, da se razumemo. Ona nije sama za sebe nastala. Ona je produkt klasične medicine i nju je izumeo lekar Samuel Hahnemann, to valjda svi znaju. Tako da, homeopatija se posle toga zasebno razvijala. S tim što mi koristimo u homeopatiji sve raspoložive dijagnostičke metode. Mi možemo lečiti bolest gde je uzrok neko emotivno stanje, ali mi imamo bolest koja se vidi. Dobro. Pacijenti dođu sa nalazima. Znači mora da budu sprezi. Sa laboratorijskim rezultatima. Mi, u homeopatiji mi damo lek, ali mi posle toga, u nekom određenom vremenskom periodu, da li je 15 dana, mesec dana, 3 meseca, mi očekujemo da nam on dođe sa istim tim dijagnostičkim metodama, urađenim, nalazi od specijalista, od rentgenologa, radiologa, ginekologa, gde mi vidimo da se bolest povukla. Znači, nema laži, nema prevare. Dobro, ne radite vi pomoću čarobnog štapića, se razumemo. Apsolutno ne. Znači, morate da imate i neke egzaktne stvari. Bolest je proces. To nije događaj. Nego je proces koja nastaje duži vremenski period, pa se onda ne može ni očekivati da lečenje nastupi preko noći. I lečenje je proces. I upravo davanje homeopatskog leka ili homeopatskih lekova je metoda koju mi u homeopatiji koristimo tako što otklanjamo sloj po sloj bolesti koju je neki taj naš pacijent nabacao na sebe tokom svih svojih godina života. To nije, znači, nastalo preključe. To je nastalo, recimo, pre 10 godina. On i sam kaže, ja sam od pre 10 godina počeo da osjećam tu i tu tegobu. Evo, do dana današnjeg sve sam obišao, sve sam probao, nije uspelo, ajde da probaju. Onda mi krenemo, šta je bilo pre 10 godina? Šta se desilo u vašem životu pre 10 godina? Znači, ali to je jedna onako sveobuhvatna analiza zapravo. Apsolutno. Mi pitamo pitanja od momenta koliko se čovek seća, ne mogu da kažem od rođenja, ali od ranog detinjstva pa nadalje do tog dana kad je on ušetao u homeopatsku ordinaciju. I vrlo često ljudi ne mogu da se sete šta je bio okidač, ali mi ćemo lečenjem i kroz kontrole doći sigurno do tog nekog glavnog uzroka koji je izazvao niz promena, odnosno niz, da kažemo, promjena frekvencije u organizmu. Jel, homeopatski lekovi su energetski lekovi, nosioci frekvence. Nosioci frekvence, to sam trebala da pitam. Znači, kako mi to budimo pomoću te frekvence? Pa zato što i mi imamo našu frekvencu. Svako ima svoju frekvencu kojom, ajde da kažemo, vibrira.
Znači, kad imate apsolutno zdravlje, to znači da svaka ćelija u vašem organizmu ima isti ton, ima istu frekvencu. Kao klavir kad je naštimovan. Ako se vi žalite na želudac, mi već znamo da ćelije želuca su promenile tu frekvenciju. Znači, neko se tu zabunio. Klavir je naštimovan. Upravo to. Znači, pa imunitet, odnosno mi to zovemo vitalna sila se zbunila. Ona i jeste vrlo zbunjiva. Pa umesto da žrtvuje neki površinski organ, ajde da tako kažemo, kao što je koža ili sluzokoža nosa, pa da dobijete samo kijavicu koja će sama od sebe proći, vi dobijate gastritis. I onda mi smo tu da ispravimo frekvencu s pomoć leka. Lek je nosilac frekvence, a homeopata je samo terapeut koji određuje kroz onu našu dugačku anamnezu koji bi lek bio najsličniji tom našem pacijentu. Danka Nikolić Šokota, moja gošća danas, lekar opšte prakse i homeopata. Mi smo se danas zakačili za ovaj homeopatski deo, pa ja moram da pitam moju gošću ko danas sme da se bavi homeopatijom. Svi sad nešto tu leče, svi nešto isceljuju, svi nešto znaju kako se to radi, ali je li postoji neka licenca ili neka škola koja se završi? Kako to kod vas ide? Apsolutno da je to sve regulisano zakonom kod nas u Srbiji. Homeopatijom mogu da se bave isključivo lekari, stomatolozi i farmaceuti. Znači, samo ta tri zanimanja, te tri branše, s tim što moraju završiti školu. To je škola u Srpskom lekarskom društvu, to je Nemačka škola za lekare. I nakon toga Ministarstvo zdravlja određuje da li vi možete dobiti... Imate neki državni ispit ili tako? Licencu. Imate ispit u školi u Srpskom lekarskom društvu. Da, postoji završni ispit, ali pod uslovom znači da ste vi završili medicinski fakultet i položili državni ispit i tek onda možete da razmišljate... Znači, to je razvojni put da bi se neko uopšte bavio. Da bi neko bio licenciran i homeopata i... Bilo bi dobro da ljudi znaju, znači kad se traži homeopata, postoji spisak lekara na sajtu Srpskog lekarskog društva gde piše ko se bavi homeopatijom, ko ima licencu, ko nema licencu. Znači, to je kao i u onom građevinskom biznisu, kad znate ko je licenciran, zašto, pa... A zato što vi možete... Kao i kod sudskih veštaka, kao i kod... Znači, ozbiljna profesija u svakom slučaju. Ja imam pacijente koji su, kažu ranije, bili su kod kojekakvih Rusa, Kineza, sve to nama... Zato sam to i pitala. Zvuči egzotično. Svi rade sve, svi leče sve. Ja kažem, kako sad neko... Mi ne možemo da proverimo da li je taj Rus, šta je on bio u Rusiji. Vi to ne možete proveriti. Ili taj Kinez, da li on bio neki šuster tamo, pa sad došao u Srbiju, pa se predstavlja kao lekar njihove tradicionalne medicine. Znate kako, kad muka zakuca na vrata, čovjek grebe na sve moguće prozore, znači da prosto nađe svoje rešenje svog problema. Onda dobro da mogu da kažem da je ovo način na koji se dolazi do homeopate konkretno. Zato što kod nas, evo konkretno, ja sam anketirala slučajno ljude i onako iz svog okruženja, šta ste čuli da leči homeopatije? Dobila sam tri odgovora, masovno, znači onako. Ali smo stavili da budu različiti. Nesanica, alergije i dečje bolesti. Znači nisam čula da leči nešto sad. Znači to je nivo znanja, to je uzorak sa terena. Znači sa terena od običnih konzumenata koji će sutra da kucnu na vrata homeopate. Jer znaju samo za te tri stvari. Kako da obogatimo to znanje? Deca jesu najčešći korisnici i najlakše se leče. Neće da lažu, vi odmah dolazite do leka, tu vam ne treba nešto, ni puno informacije od roditelja, osim nekih tehničkih stvari, jer vi sa, posmatrajući dete, vi ste već sve videli, već ste sve saznali i možete doći do leka, možete izabrati lek, jer mi od 7000 lekova, mi... jedan lek moramo da nađemo koji će biti adekvatan za to dete ili za tu osobu. Alergije, to je nešto što sezonski ide, sve ih ima više. Mi najviše posla imamo s proleće i s jeseni. Kad krenu poleni, proleće, ambrozija. Evo kako su delo na mene psihički, sad mi se kaže. Da, vi već biste sad kažljali. A nesanica, jedna od stvari. Ja znam, recimo, jednu našu poznatu ličnost koja kaže da posle jedne velike traume u životu dugo nije mogla da spava. Da. To mi je rekla u ovakvom intimnom razgovoru. Kažem, kako niste mogli da spavate? Kaže, lepo, ti legneš, sve uradiš i neće san na oči. Kaže, jedino mi je pomogla homeopatija. Pa da, dosta ljudi je se žalilo na taj problem. Kao što rekoh malo pre, anksioznost,
strahovi, to je sve izazvano, pretpostavljam, stanjem u državi, pa dugi niz godina. Ovo je bio privatan plan i jedna velika privatna trauma, znači dete je bilo u pitanju. Ne, ja kažem, anksioznost i depresija je nešto s čime se ja u poslednjih godinu dana najčešće srećem. A što se drugi bolesti tiče... Šta to sve homeopatija može da izleče? Uslov da biste se lečili homeopatijom je samo da ste živi. Nebitno je koju dijagnozu imate, koliko godina imate, da li ste muškarac, žena, dete, trudnica. Trudnice su takođe, pogotovo u prva tri meseca, najčešći konzumenti homeopatskih lekova. Zato što ne smiju druge? Što ne smiju druge i zato što su homeopatski lekovi bezazleni. Vi ne možete nikome naškoditi. Vi u stvari terate tim lekovima naš imunitet da se sam sa tom frekvencijom složi ponovo. Vi probudite. Probudite uspavani mehanizam koji je urođen, s kojim se osoba rodila. Mi to svi imamo u sebi. Svi imamo tog unutrašnjeg doktora, ali korišćenjem pomagača kao što su farmaceutski proizvodi, vi ga konstantno uspavljujete. Ista priča i sa antibioticima, česta upotreba. Da, ja sam srećna kada reče sad antibiotici, kada rekao smo to, da su antibiotici konačno, da je objašnjeno da moraju na recept, jedno vreme su se ljudi kupovali to kao bombone, ne znam da li se sećate toga, i da oni ne leče virus. Da, čak naprotiv, oni... Postavimo rezistentni, ali tako. To je ono što je vrlo bitno kad su antibiotici u pitanju, či ne leče virus. Ne leče viruse, a s druge strane, kada imate virusno oboljenje, ono će proći u roku od 7 dana. Svaki virus ima svoj ulazak, pik i izlazak iz organizma. Korišćenjem antibiotika na virusnu infekciju vi u stvari slabite imunitet koji vam je baš tad najpotrebniji. A zašto ga slabite? Antibiotik radi nešto umesto imuniteta. Kao kad bi vas sad neko ovde zamenio na 2 godine, pa se vi onda vratite i kažemo ajmo Ivana sad vodite emisiju. A vi niste ni bili tu, niste ništa radili. E, tako je isto i imunitet. Znači, dugom upotrebom antibiotika on zakržljava. Njegova uloga je da pamti uzročnika, da razvije mehanizam protiv tog uzročnika, da svaki sledeći put kad dođe u kontakt sa tim uzročnikom, da ima već razvijen mehanizam kojim će se boriti protiv njega. A ako koristimo... da tako kažem, pomagače, znači antibiotik. Uspavljivače. Uspavljivače, onda ne možemo tako nešto očekivati od imuniteta. Ali dobro, to je sad zakonski regulisano da ne mogu antibiotice da se kupio sami od sebe, tako da imamo sreće iz te strane. Upravo to. Danka, puno hvala na današnjem razgovoru. Mislim da smo našim gledocima malo onako razotkrili, pošto rekao smo da smo na bukvaru homeopatije i da smo retka država u Evropi konkretno, da ne kažemo u svetu, koja je onako najmlađa u poimanju homeopatskih lekova. Pa najmlađi smo, ne znam kako je stanje u Bosni, u stvari znam kako je u Bosni, ali u Makedoniji jedino, ne znam kako je, znam da je Crna Gora, ja mislim da su oni još mlađi od nas, a daleko ispred nas su Hrvatska, Rumunija, Bugarska. Daleko ispred nas. Interesantna stvar, interesantan podatak. Zapamtit ćemo to.